Zašto dijete iz Hirošime ima 2 glave? Otpala mu 3. Ovo 100% niko ne zna. Kaže, šta je to? Danju laje, noću pliva. Ha? Frteza nekog mrzavog penzionera. Kaže, zašto je mali crvo tužan? Roditelj mu otišli na peca. Nešto kontam povodom ovih migranata. Stvarno nisu normalni. Prešli sve granice. Dolazi sin kod babe. Babo, šta je tu transvestit? Kaj babo, ma joj, nemoj me sine. Idi pitaj matir, nek ti on kaže. Da vidimo sad kakvi ste s bosanskim i ovim vremenima, kaži. Koje je vrijeme u ovoj rečenici? Slon se nasloni na ogradu. Vrijeme da se mijenja ograda.